pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu pričamo uz praznu šolju kafe. Na osnovu toga da je prva epizoda prošla, više nego dobro, danas nastavljamo dalje. Ajde, nije prošlo dobro, mi smo nastavili dalje, ja mislim. Krenut ćemo odmah, nećemo da tupimo ništa, on je Račke, ja sam Čepa. Krenut ćemo prvo sa komentarima iz klipa, odnosno jedan komentar je samo bio zanimljiv. I hvala našem Maretu koji je postavio to pitanje. A to je najbolja, odnosno omiljena retro igra iz detinjstva. Ajde malo da preformulišemo da ne bude retro igra, pošto mi nismo... Nismo toliko stari, bre. Mare, a preteraz igra. To što ti imator, mi nismo. Jes, to što igraš PES od Winning Elevena 95, to ne znači ti igram i ja PES od 95 ili FIFA. Jes, sve je to logično. Tako. Sad, omiljena igra, ajde, počni. Evo ja ću ti daj jedan zadatak. Omiljena igra, recimo, za komp i za PS. Ajde dve, tri ako ne više bilo. Čovjek ne može da ima jednu miliju. Omiljena igra za komp mi je bila Pocket Tanks i Need for Speed prvi koji je izašao, ali to je bilo kasnije mnogo. Pošto sam prvo sam igrao onaj Pocket Tanks, to su oni tenkići. Kao što vidite sada, ne vjerujem da niko od vas zna ako nije starija populacija. Zato što ovi nove generacije niko ne zna. Naprimjer, moj brat koji je 2005. godište to nikad u životu nije igrao. To je legendarna igra, znaš kako? Legendarna igra. Stvarno legendarna, odiš u školu i to je znači, to. U školi si to igra, kad nemaš šta da radiš. Legendarno. Što se tiče Need for Speeda, znači ubedljivo najbolja trkačina koju sam ikad igrao, najrealniji od svega napravljeno. Koji deo? Prvi onaj što izašao. Dvojka je bolja. U mene. Kec je bio legendarni. Igrao sam sve posle. Dvojka je bolja. Ali Kec je bio tu gde jeste i nisam te više da diram. Do. Aj ti za PC pa da se ja setim neke igre za PS, pošto sam igrao na PS dvojicu. Aj ja ću prvo za PS, pošto sam prvo stvarno gaming iskustvo da ti kažem odigrao na PS-u. Ja sam prvo na PC-u. U komentarima pišite za sljedeću epizodu pitanja obavezno, nemojte da zaboravite prema što počnemo, pošto sam prošli put rekli na kraju i niko od vas to nije napisao. Znači komentari, obavezno molim vas, neka pitanja kao što je bilo ovo Maretovo. Znači prva igra, mislim nije prva, jedna od omiljenih igara, odnosno kažem, svoje iskustvo sam odigrao na PS, znači na Sony Kids-u. Gasti deco zvuk. Jeste, evo ja sam ugasio. Airplane mod dok snimaš. Znači, jedna od omiljenih mi je bila Crash Bandicoot. Mislim, ceo serijal taj. Crash Bandicoot, Racing, da li je bilo one Crash Bash ili Crash 1, 2, 3, znaš. To mi je bilo jedna od omiljenih serijal. Također mi je bio Pigs of Wars. Ne znam sigurno to. To ti je nešto Ford Trvića. Aha, znaš, znam to. Kako ti kažem, nekako mi je to, i onda se ispostavi da je zadnje faze zapravo najlepša od svih. Jer onda imaš prasiće, znači bukvalno sve koje imaju svako oružje. I šta treba da uradiš? Samo ispoizuneš celu njihovu ekipu i kriješ se u kutiju. To je bilo taj kao tako. To je bilo taj kao. Poizuna, skeleton, naravno. A što se tiče još Resident Evil, znači Resident Evil ima miljene i za PC i za PS, ali pravi su Resident Evil je nastao na PS-u. A danas igramo na PC-u. I to je to, ali... I strategije, naravno. Tu su strategije poput Stronghold, Age of Empiresa. Što kaže, Jepa, Need for Speed, Need for Speed je dvojka igra sad odavno. Evo to za PC priča sad. Sad za PC priča. Znači, Age of Empires, serijal, CEO, Heroes of Might and Magic, to ne može da se preskoči, Warcraft. To je to, eto, Pocket Tanks, ta igra smo stavili legendarni u školi. Pocket Tanks, legendarna igra, da, ja kažem. To je... E sad što se tiče mene za PS, bila igra... sad mi došlo na pamet. Dobre, GTA 2. To je bio prvi GTA koji sam igrao, Keca nikad nisam igrao. GTA 2, evo priča malo zanimljiva kako sam ja dobio Sony 2. Taj Sony 2 je imao moj brat pre mene, stariji od mene, ne znaš koliko godina, izvinjavam se tebi što sam zaboravio koliko si stariji od mene. Manje bitno, ja sam toliko taj hteo PS, da mi on na kraju taj PS poklonio za rođendan. I prva igra koju sam probao i koja mi se najviše svidjela bio je GTA 2. Znači to je ono iz ptičje perspektive kad igraš, znaš kako to legendarna igra je bila tad. I posle toga sam ubedljivo svaki GTA probao, od toga sam kupio San Andreas, Vice City... Ja ništa nisam, samo su GTA 5 kupio, to nijedan GTA nisam trenutio. Ja sam sve, brate. E, da, umiljena od umiljenih PC igara mi je bio Fable, znači ubedljivo. Dobar. A najviše vremena probao sam u Zemimo, znači to neću napraviti. A dobro, ti u Zemimo, ja u Strke, brate. To je... Ja volim. Ne, to, nemojte toliko digrati igrice, nije kvalitno. Nije zdravo. Trebate da se odmorite malo, da se nekad opustite, uzigu, ali ne po cijelu, eto, 2-3 sata maksimum, ali ne više. Znači ima previše lepih stvari da se rade, eto, snimite recimo za YouTube ako imate neke pametne ideje, radite nešto korisno, učite. Ne morate to, možete da pišete tutoriala na internetu, otvorite vaš blog i šta znate da radite. Svako zna nešto da radi, ne postoje osoba koja nešto ne zna. I evo recimo, što smo uveli ovaj serijal, kako spraznuš, odnosno pričamo spraznuš olju kafe ili pražnje kafe, zato što evo, spremili smo vesti. Ujedno,
kroz prilaženje tih vesti mi moramo, znači da nije da naučimo, moramo da pročitamo sve što je izašlo novo i onda da vam predstavimo. I samim tim i mi učimo i vi učite. To je jedna, da kažemo, jedan cilj ovog serijala. Znači da Čep i ja budemo uvijek u toku i da znamo o čemu se priča. A i da vi budete u toku. Da, upravo da to, da gledate. Sažimamo sve te vesti. I to je to. E sad što se tiče rasporeda za te tech vesti, ih ćemo ovako. Prvo ćemo pričati o procesorima koje su jel, ono, glavna tema. Zatim će ići hlađenja, znači sama sekcija bude za hlađenja. Posle hlađenja idu matrične ploče, posle matrične ploče ide RAM. Idemo redom kako se sklapa računar, zato što je najlakše jednostavno. Posle RAM-a ide grafika, što je ono najlogičnije. Zatim idemo na napajanja. To su napajanje, onda imamo posle napajanja mi treba da dođu storage-i, ali ovog puta storage-a nemamo zato što ništa nije bilo znači, zanimljivo. Znači storage nemaju trenutno zanimljivo, pa smo znači, taj, tu sekciju poskočili. Poskočili periferije i telefone. Telefone, to je četvrt prema, ne znam čemu. Telefone i za kraj imamo laptop i brand PC. Znači, vratno se telefona pretpostavlja te o čemu ćemo da vidite, pričamo. Vidite, sve smo mi to odštampali, lepo smo proučili, sada ćemo lepo to da vama prođemo. Inače, ispričamo. Sve ove vesti su najnovije, od najkasnije 7 dana. Znači, to smo htjeli da jednostavno, zato što hoćemo da vam približimo šta je bilo prethodne nedelje. Vesti iz prethodne nedelje će se zvati. Znači, vesti iz prethodne nedelje je datum koji je današnji, to je odnosno sutrašnji, to zato što mi ovo snijemo u nedelju. Možda stavimo tipa range u klip, odatle dotle. Sve jedno. Ovdje, kao što vidite u montaži, ubačena traka, kako ide koja sekcija i od kada kreće, pa vi slobodno kliknite tu i izaberite sekciju da uđete tu. Znači, premotaš video tu gdje sam rekao. I imat ćete description. Naprimjer, hoćeš matičnu ploču i sad matična ploča kreće od 60 minuta, klikneš na 60 minut i ti slušaš o matičnim pločama. Jeste. Možda ubacimo i gaming sekciju kada budemo. Bilo je gaming u planu, ali ovog puta ništa nije bilo zanimljivo. Odnosno, jeste, reći ću jednu vijest na kraju. Znaš kako, previše je, znači cijelo jutro, 8 sati smo skupili vesti, a nismo ni počeli da snijemo i tako da, dobro, previše dajmo, ajde da pređemo odmah na vesti, idemo. Krećemo od čega sam rekao, procesora, tako je, znači. Evo, za početak imamo AMD Raven Ridge 5, 2500U, odnosno, šta je to? Da ti ispravim, Raven Ridge čita. Dobro, Raven, da, upravo se, moja greška. To su, znači R5, Ryzen 5 procesori sa Vega grafikama, odnosno sa Vega integrisanim grafikama. Odnosno, zajedno je APU verzija. APU, znači, jesu. Šta je APU verzija? APU verzija je vrsta procesora koji u sebi ima integrisanu grafiku. Znači, u pitanju je Ryzen 5 procesor sa Vega grafikom, kao što je Čepa rekao. E sad, o čemu se zapravo tu radi? Kao, možete primetiti da je, ima 4 korovi, 8 threadova koji su rađeni u SMT tehnologiji. I sama ovdje grafika ima clock od 2 GHz. Da, sama grafika ima odličan clock od 2 GHz. I to će da bude jedan od najboljih APU koje smo trenutno vidjeli. I bit će na kraju godine, mislim da je Asus je najavio prvi APU sa Ryzen 5-om. Mislim da je Asus. Šta sam ti rekao? Mislim da je Asus najavio. Laptop sa Ryzen 5. Laptop sa Ryzen 5-om. Čekamo to da vidimo. E sad, kako bi ga uporedili sa nekim, uzet ćemo trenutno najjači APU iz AMD-a, ne računajući ovaj A12-9800 koji ima 4 kora i 4 threada. E sad, manamo što ima 4 threada. Ovo ima 4 kora i 8 threada. Dobro, ali to je procesor koji najbolje treba se porediti sa ovim. Ima 3.8 GHz, nemaju turbo boost zato što imaju integrisanu kartu. 3.8 su i da li imaš nešto u peni pozadije? Da, ima score. Znači ima score, sad ću ti kažem. Dobro, scoreovima, ajde okrenu da, to su tamo. Da, kod name je Bristol Ridge i AM4 socket, ne imam to ništa. Jedan i drugi. A što se tiče samih performansi imamo boost od čak 36%, odnosno A12-9800 ima 2607 score, a Ryzen APU ima 3561 score u single core performansa. A kao što sami znate, Ryzen je pokido što se tiče multi-core performansi. E sada, tu dolazimo do boosta od čak 48%. Znači, skoro 50%, da, znači, bolje. 50% je skoro bolje. Znači, A12-9800 ima score od 6330, a ovaj Ryzenov APU ima 6330, odnosno 9421, moja greška. Što je čak boost 50%. Znači, mnogo su bolje od Bulldozer odradili ovaj APU. I bit će nam drago da vidimo. Nadam se da ćemo imati na testu, znači ljudi. Nešto. Verujte, imamo AM4 socket, slobodno šaljite. Sve ljude molimo, sve redom molimo da nam pošalju to. Nećemo da kukamo baš kao babe na pijaci za 50 dinara. Znači, nije zbog nas, već zbog vas. Znači, svuda redom tražimo, evo u fiokama imamo sigurno 12-13 hardera koje treba da budu na testu. A također će biti na giveaway. Tako da, iskukat ćemo nekome nešto, moramo. Biće dva giveaway. Samo zbog vas, eto.
E sada, sljedeća vest koju su snimali iz CPU-a, što radiš, čepo? Iz AMD-a. Iz AMD-a, da. Ja vam još jedan vest iz AMD-a da je poznati jedan od najboljih entuzijasta uradio Deleted na Threadripperu. Šta je zapravo Deleted? Hoćeš ti da pričaš šta je Deleted? Ukratko, ne ima to previše. To je kada skinete gornji deo sa procesora, znači znate kako izgleda procesor, i on je iz dva dela sastavljen. Ima gornji poklopac i kada se taj poklopac skine, vidite bukvalno svu elektroniku unutra. I čemu to doprinosi, to će vam kaže gospodin ovdje. To doprinosi da imate bolje hlađenje. A šta bolje hlađenje doprinosi? Boljim performansom. Znači stabilnije računar, kasnije možete veći klok, bolje imate, hlađenje. Što imate nižu temperaturu, to je veća šansa da vam procesor traje što duže u što boljim performansama. I vidjeli ste kod Duleta, radio i Erik i Dule su to radili. Taj Deleted, kako sam pričao sa Srletom, kod nekih Intelovih procesora je potreban. Znači potreban je, nekad ne odrade prelepo, ne odrade dobro to. I onda je potrebno taj Deleted da se radi. I to je ukratko to, znači morate da skinete cijelo onaj, kao što će rekao, cijelo kuće će da se menja sve to. Kad smo već pomenuli Threadripper, hajde da pričamo malo o i9-7920X. E, kada smo kod i9-7920X, znači kao što znate, Intel je danas, odnosno evo piše 10. septembra, najavio da je i9 dostupan, 7920X dostupan u prodaji. O čemu se zapravo radi? To je znači LGA2066 socket, znači dizajner je za X299 matične ploče i čipsete, ali cena je koliko je? $1200! On je jedno $200 skuplji od i9-7900X. Ali šta nam donosi? Znači i9-7920X ima 12 core i 24 threadovi, zato ćemo ga porediti samo da ne bih promašao sa... Poredit ćemo ga sa Threadripperom 1920X, da. E sad ovdje bih ja da kažem, imam fail AMD-a. Kad su oni stavili 3, 5, 7, mogli su staviti 9. Ne, mada... ne razumeš. Kopirali su Intel, znači. Znaš, Threadripper, prva generacija, pa dalje. A ovo je 7. 8. generacija, kako biš? Kad su oni stavili R5. Pa oni su stavili TR, Threadripper, kopiraš. Znam to, nego ljudi neće znati R9 da stave, R9. Dobro, ali kopiraš. To im je možda jedna graška. Threadripper, e sada šta nam nudi, znači 14 nanometarski Skylake X i imaju potrošnju od 140 W. Okej, procesori su preveliki, preveliki performansa nude. 140 W je mnogo, Threadripper čak ima više, vidim si. Threadripper ima 100 manje. E sad, više ima, Threadripper ima 160. Threadripper ima 100... 180, Threadripper ima, znači 140, to je malo bolje. To je AMD tu malo, ali ima bolje performansa. Mnogo su bolje performansa. E sada, šta imamo od, imamo normalni clock na 2.9 GHz i Turbo Boost na 4.3, što je ogromno. E sad ovdje ima Intelova tehnologija Turbo Max 3.0, koji ga boostuje još 100 MHz. Da, 100 MHz, odnosno 0.1 GHz. I šta imamo još, imamo također po 1 MB L2 cache-a po core, znači imamo 12 MB, imamo 16.5 L3 cache-a koji se dele na sve core. Također 44 lane, odnosno 44 lane za da, PCI Express slotove i DDR4 do 128 GB. Ali hajde da bi pokazali... Koliko je loš? Nije, dobro. Dobro, nije loš, ali da kažemo, loš je. Koliko je dobar. Znači, pod navodnicima. U odnosu na Ryzena. E sad, gledajte ovako. Ryzen ima 1000... Čekaj, prvo krenemo od cene. Cena... Čekaj samo da kažem, znači Ryzen Threadripper koji smo poredili... Nije najjači. Nije najjači, imaju Threadripper 1950X. Šta je fora? Fora je što on ima 632 i ne možda ga poredimo sa... 7920. Koji ima 1224, znači 1224 euro. Nije fair. Kao što Čempa rekao, krenut ćemo od same cene. Kolika cena? $800, Threadripper, $1200 i 9. E sad što... Ali pazite ovo. To je $400 razlike između Threadrippera koji može da pobedi ovog, a to nije najjači Threadripper, a $1000 košta najjači Threadripper koji je neuporedivo jači od ovog i9. Znači 16.32, jeste da ima clock speed manje, ali ima 4 fizičke jezgre više. Turbo Boost je isti, praktično cache-o je iste kod oba. I dobro, sad da se vratim, evo, poređaj, cena je rekao da je, Čepa je rekao da je cena 400 € razlika, što je 50% tog procesora. Za core-ove i threadove smo rekli. Znaš, core-ove i threadove smo rekli, a clock speed što se tiče, Threadripper ima 3.5 GHz clock, a i9 ima 2.9 GHz. Max boost bolje što se Intela tiče, imaju max boost do 4.3. Do 4.4. Što se tiče kada uzmemo boost max.
AMD sa XFR-om ima, odnosno koji AMD? Da, Threadripper ima do 4.2. Svi znate da je AMD, odnosno Intel, bolji što se tiče to kloka. Kloka, što se tiče overclock, odnosno što se tiče samog tog boosta. To AMD jednostavno trenutno nema rješenja. I kao što možete vidjeti, Threadripper troši više struje, ali zato ima bolje performanse i mnogo više cijene. I ima mnogo više, ima duplo više keša. Ali treba, da, ima i 32 MB cache u odnosu na 16,5 MB cache. Također svi ti cache imaju 30 dele na sve koreve. E sad, sećate se što je bilo sa Ryzen 7 i i7, koji ima bolje memorijske kontrolere. O, pa dobar dan gospodo, sad smo mi bolji. Da, da, sad je Threadripper ima quad channel do 3200 MHz, DDR4, dok Threadripper ima, vraćaj papir ovamo, dok Threadripper ima 2666 DDR4. E sada, podržana memorija. Threadripper ima 2 terabajta podržane memorije, dok i9 ima 128 GB. Da li treba više u ovom? Još nešto? PCI lanes! Threadripper ima 64 PCI lane-a, dok i9 ima 44. Ne, šta se priča, ljudi. I onda će neko da kaže, kupio sam AMD 90 neke godine i sad više neću da uđu u moju kuću. Pa znaš šta je fora, taj AMD uvijek, da kažemo, i bio... Bio je kao gori, a sad je mnogo bolji. Jednostavno, šta su radili? Vidjeli su da, da neće nikako stići Intel ako idu korak po korak. I onda su udarili pauzu. Ne, znači, bili su tu i onda sad jednom su došli ovdje. Znači, udarili su pauzu i rekli su, ljudi, mi Intel ne može da stignemo korak po korak. Ako mi ne možemo da se trgamo korak po korak s Intel, znači mora da budemo korak ispred. I to su uradili i sada ćemo preći na 8. generaciju Intela. Da, ovdje imamo... I još nešto, AMD sa 32 nanometara prešlo na 14, znate vi koliki je to skok? Više nego duplo. A, znate koji je skok sa 32 na 14? A, to sam vam izgleda, 32-14, znate? To je malo, to je... Ali to je Intelovi 24, pa 22, no, pa 18. Znate i tega vas možda 14, ali evo, AMD je naglo to. Svaki rad za AMD. Ovdje nema previše, ima previše teksta, tako da ćemo preći ono kroz specifikacije. U pitanju je Coffee Lake-ova... Coffee Lake arhitektura. Da, znači to je 8. generacija koju su izbacili i hajde vidimo šta nam nude, da li će da stignu malo taj Ryzen. Prvo ćemo pročitati kako se imena procesora. Znači, to je 14 nanometarski Coffee Lake cache, za tehnologija, socket 1151, verzija 2. Počitaj, molite. Aha, znači imamo i3, imamo i5 i i7, znači 8100, 8350, 8400. Ali nisi rekao koji je koji. Dobro, i5 8400 i i5 8600K, zatim imamo i7 8700 i 8700K, što je pandan sa i7 7. generacije, znači yes. Praktično su samo prebacili na 8. generaciju. Što se tiče core-ova i thread-ova, i3 imaju iste, i5 imaju iste, i7 imaju iste, molim vas gospodine počitajte. Da, znači i3 ima 4 core i 4 thread-a, i5 6 i i7 ima 6.12. To je to što se tiče tih thread-ova. Šta smo imali kod prethodnih generacija? Imali smo da je i3 imao znači core-ove i thread-ove, i5 imao samo core-ove, bez thread-ova, a i7 ima core-ovi thread-ove. A ovdje zapravo vidimo da svi imaju core-ovi thread-ove. Znači nije baš da Intel stavljeno mesto, imaju napredak i u ceni su jako korektni output. Znači pričao sam za Coffee Lake, taj thread ne može nikako da se pojedi sa fizičkim jezikom i to je okej. I to zavisi od programa, kako će program da prihvati taj thread, znate. I kao sam rekao, i5 nije imao thread-ove u sebi, kako bi moglo da se razlikuje od i7. Ali oni su taj thread mogli ubaciti, razumijete? I oni su nas zavaravali godinom, eto. Da kažem, sada su oni tu da bi parirali sa Ryzenom, moraju da ubace 6x6 threadova. E, šta imamo? Imamo kod i3 8100 clock speed od 3.6, a kod 8350K od 4.0 GHz. E sada, nemamo turbo boost kod i3-a, kao što smo navikli da nema turbo boost. Nikada. Imamo 6 MB cache-a kod 8100, a kod 8350 8 MB cache-a koji se dele. E sad, velika razlika u potrošnji, ukoliko pravite neki home theater PC, bolje je 8100 zato što nema taj overclocking i ima 65 W, dok je ovaj 8350 sa K verzijom, znači on možda se overclocku i zbog toga ima 95 W potrošnje. A znaš, svaki Intel koji ima K, on već... Oni već na početku mora da vuče i to je to. E sad da pređemo na i5 8400 i 8600K. Znači ovdje imamo isto 6x6 threadova, kao što smo rekli, to je isto. To je novina neka kod i5-a. Zatim imamo clock speed od 2800, odnosno
3 i 500 MHz, odnosno 2.8 i 3.5 GHz i Turbo Boost od 3.8 GHz, odnosno 4.5 GHz. I imamo 9 megabita kod oba modela, što se tiče cache-a, L3 cache-a koji se dele, i šta je samo razlik isto? Opet imamo 65 W i 95 W. 95 W kod overclocking modela i 65 W kod slabijeg modela. Znači, također ovdje imamo Turbo Boost, kao što smo imali kod i5 kabelejka. E sad, dolazimo do i7-8700 i i7-8700K, znači 6 kora 12 threadova, što možda se poredi da kažemo sa Ryzen 5. Znači sa Ryzen 5 1600, imamo 3.2 GHz odnosno 3.7 GHz i boost od 4.2 odnosno 4.3 GHz i 12 MB cache L3 koji share-u, znači koji dijeli jedan sikor. Isto, jedan je unlock-van, pošto je 1K, jedan nije, imao 65 i 95 W. Znači istu potrošnju imaju svi, da kažemo, u svakoj generaciji. Da, to su 65, 95, to je, znači... I... E sad dalje, došli smo do cene. Sada smo došli do cene, znači cena je... Ajde, idemo prvo da krenemo sa i3, najslabijim, pa da i3 8100 ima odličnu cenu. $103! Znači super je ta povijek cena. Super performanse, super cena. Na i3 8350K. On već ima cenu 160, znači on je već, da kažemo, papren i jedva čekam da vidim kako će da se... Jednostavno, odnosno Ryzen 5 1600 ima cenu 180 do 200, ja sam za 208 kupio, a vidio sam u zadnje vrijeme da je cena oko 185. Hvala, 190-185. 185 do 190 sam vidio. I mislim da za tih 20-30 dolara, mislim da će mnogo bolje prije da se da ima. Dobro, idemo dalje na i5 8400. 8400 ima cenu 161. Znači, ima isto cenu. Kao i3 8350K, sad je zavisi od vas šta vam treba. Ja bi, da sam na vašem mestu, odnosno da sam na mom mestu, ja bi išao na taj i5, pošto ne volim da overclockujem, a uzo bi i5 da neću AMD. A zašto? Prvo, zato što i3 ima da kažeš clock. Jači clock i više je zgara. Za tebe skuplju ploča, verovat će ploče da budu papre kao što su bili kod Ryzen i kod nove Intel generacije. A što tiče clocka, i5 8400 radi na 2.8, što je Turbo Boost jedan fenomenalno što se tiče, što Intel to uradio. Znači, procesor radi na 2.8, kada mu treba 3.8, ga podigne 3.8, razumijete? A ovdje imaš to stop rad od 4 GHz i... Nema smisla. I radi na 95 W, ovo je 60 W i čak ima 9 MB. Sad, naravno, i3 8350 možda se klokuje, ali nedostatek je i 2 core 2 threada. Ja zbog mog renderinga i zbog svega uvek pišu na i5, ali mislim prije pišu. Znate, opet i5 8400 je po meni bolje da i3 8350, ali zavisi kome šta treba, jer 4.0 GHz je dosta dobro što tiče nove generacije. Jeste, jeste, da. Znači stvar je dosta, plus što može se klokuje, verujem da može dobar paprni klok da se ugradi. E sad idemo na 8600K koji ima cenu od 230. Znači to je već cena negde preko R5 1600. Znači to je već kao R7 gura cena. Znači polako. Ali nije blizu još na sad. A dobro je tu je, znaš, već ide kao tamo, ne može se poredi. E sad, tu imamo kao što rekli 3.5 i 4.5, znači papirno su klokovi, znači papirno su klokovi. I 230 evra da kažemo nije neka cena. I plus možemo da kloknemo, to je cena korektna do neka. Korekt, super cena. To je korektna cena. Bez imalo laganja. Da. Idemo dalje. Znači idemo sad na i7-8700. 274 evra. E sad. Kome treba procesor za nešto tako? Sačekaj sekundu, 274 evra bez ovog, bez ovog cilove. To je dosta, mislim, u tom sajtu koji sam. Šta je to, 274 evra, to će kod nas da bude... To je preporučena malo prodajna cijena u svetu, a sad kod nas računajte PDV i... To je prodaja, znači PDV mora da ubaciti sve to, pričamo. Znači kao, mi pričamo o globalnim cenama, zato što jednostavno nećemo, pričamo za Srbiju, pošto nas gledaju sa cijelog Balkana. I jednostavno, vidjet će kad sljedeći stigne kod vas, ovo su preporučene cene i mi pričamo samo o odnosu cena. Ali ovo je mega korektno. E sada, zavisi koliko naše će da se ugradi sve to. Znači, zato kod nas. Oni vole procenu. Znate šta je problem? Gledali smo JPA recimo skoro da sastoji račun za 300 evra koji će biti klip u subotu. E, šta je fora? Što je lik isti računa kao što sam ja našao, kod njih je 130 dolara, kod nas je 190 evra. I on je napravio klip za 300 dolara da računar bude brutalan. Znači gledam naše neke, da kažemo, tech youtuber, oni ubace cenu sa Amazona. Ljudi, nismo mi u svetu da bismo ubacivali cenu sa Amazona. Znači mora da gledamo naše shopove. E sad, koji je problem tu? Ili kupujem prodajem. Jesi, ali kupujem prodajem samo za Srbiju, znaš. Pa
Pa, ali, i onda svako, vjerovatno, svako ima za svoju... Svako ima za svoju... Vjerovatno, stvarno ne znam, nisam upućen, tako da... Pogledaj, verujem da imate, da su cene slične kao na KP. E sad pređemo na 8700... Smo pričali za 700. Jesmo, nekako smo i 274 evra. 200, sad na K imamo cenu 326 evra clock, pa i nije nešto posebno. Znaš, Turbo Boost je 4.3. Mislim, Classic i7, eto samo to ćemo reći. Znaš, ako hoćeš clock 8700, krećeš 8700. Ako hoćeš K, ako nećeš... Ne moraš, da. Znači, šta znam, i7 nije potrebno za gaming, to i danas stojim, zato što... Odnosno, ovdje može da bude, znaš. Ali da. Ne, neće ni ovdje, zato što imamo 6 koreva. Ne, znaš šta je razlika, samo threadovi. Jednostavno, tih threadovi daju jedno 15-20% što tiče boosta. I ti tredi, znači. Ali nije toliko u gamingu. Pa dobro, u gamingu znači, ne, ali ovako u drugim stvarima, u operacijama kao što su... Ali šest kore je previše za gaming. To je odlično. Znači šest kore je previše za gaming. Sada došli smo do zadnje teme što se tiče procesora, a to je i7-8700K, to je ovo što smo zadnje pričali. To nije bitna cena, na kraju bitna cena. $320 stavimo, $340. E sad, šta je poenta celog klipa? Pričali smo ovo procesor. Znači, poenta celog ovog, da kažemo, izlaganja. Izlaganja o Coffee Lake-u je da ga uporedimo sa Ryzenom 5600, koji nije najjači Ryzen 5. Znači, pričamo... 5600. Ryzen 5600. Pa dobro, a šta... Da, e sad, pričat ćemo o stock performansama, znači nema kloka, nema ničega. A znate da pa gospodine, molimo, izložite vaše... Da. Znate kako, što se tiče single core performansi, tu nema dileme, Intel je bolji i zato je on i bolji u gamingu. Recimo, kad bi igra tražila 12, recimo 6 core-ova i 12 threadova, Ryzen bi pokidao tu. Znaš koja igra ti je namenjena za single core? Za single player, pa VOT. Ne, za single core. Pa VOT. VOT, jest. VOT je namenjena za single core, a kada pričamo recimo o... Total War, znači Warhammeru. Svim novim naslovima. Ne svim novim naslovima, gdje ima toliko unita, onda tu Threadripper, odnosno Ryzen pokazuje svoje performanse. Da, znate. I sada u novim, da kažemo, igrama, većina traže single core, da kažemo do 4. Ne znam koja igra traže 6 jezgra. Znači 4 jezgra traže, onda tu Intel malo, da kažemo, uvlači se. I gura te single core performanse. I tu je on bolji. Znači on je stvarno bolji, to ima skoro od 100. Bolji je za... Skoro 50%. Da, 50% odnosno R5600. Ali gdje je, da kažemo, 10% bolje. Znači 10% je bolje, što je ništa, bukvalno. To je u multicore performance koji imaju skor u, šta je ovo, Cinebenchu. Cinebench R15 koji je napravljen na Intelovom engine. Da, na Intelu. Znači on je, da kažemo, bolji, radi bolje za Intel procesore nego za Ryzen. E sada, imamo skor od 1230, što tiče i7, 8700K i 1130 kod R5600. Da. E sad što se tiče cene, 330 evra, pobiješ se. Imamo cenu za Ryzen 5600 koja je 190 evra i za i7 koja je 330 evra. Znači 140 evra je skuplji. Znači imate, recimo, ceo procent. Imate CR3. Imate grafiku. Znači skoro 1060 da šta je novac, ako hoćeš nekim i taj i7 i 1060 dodaš novac i uzmeš 1070 i R5. Baš to. Ili nešto što ćemo kasnije reći. Znači to nema dileme, bit će bolje uvek, bar za sada, što se tiče single core performansi. Ali jednostavno Ryzen multi-core slučaj kidi. Threadripper neću da pričam. Da. Threadripper smo preskočili jednog dela, ćemo pričati stvarno. Jedno čekam sve da izađu testovi, to ono brutalni testovi. Znači ja čekam i Dulete da odradi. Da, Vega mu je stigla, ali odradio? 6.4. Aha. Da. Jeste, odgleda se tu. Znači i... To je to što tiče procesora. Inače u descriptionu imate... Sve kad kreće. Nastavljamo dalje, sljedeće su hlađenja. Znači, krećemo, znači složili smo ih hronološki. Prvo krećemo od toga da je Vantex izbacio vodeni blok za Threadripper. Znači, wow. Sada ćemo moći Threadripper da stavimo u naš full cover vodeni sistem. Vodeni blok. Znači, vodeni blok. Možda uzmete blok Note 8, već vi da stavite. Koliko je velik Threadripper? Da, da. To je fazan. E sad, šta nam nudi? Znači, podlošku za Threadrippera. Imamo RGB osvjetljenje, što je stvarno super za te modere koji će to najviše koristiti. Inače, Fantex... šta da kažem? Dobar, da, odličan prijedlog. Znači, to je za stvarno opasno overclocker. Znači, ime biće Glacier C9... C...
What the fuck? Zašto bre ovako imena bre? Glacier C399A. Pa što? Dobro, to 399 zašto? Je od chipseta. Za chipset, da. Ja sam malo ovo tu. Pa, zašto mi, zašto? Dobro. Znači, Big imaće RGB osvjetljenje, kao što sam rekao. I dolazit će u dve boje. Plava i žuta. Je, dio plava čuti. Doći će u dve varijante. Doći će u Mirrored Chrome boje i u Saint Black. Znači, imat ćemo Chrome boju koja će se presijava i Black. Odnosno, mat kao neku Black. I cena od... $100! Dobro, ne pretjeraš ga više. Baš je mnogo za blok plodeni. Stani da pijem papo, neću, ne imam više vidim druga šolja. Inače nije kafa na mojde. Uf, svaka vama, svaka vama čast radi u ime studiju. Koji snimate po 2, 3, 4, 5 sati po ime sve. Jeste. Evo dalje, ajde smar. Idemo dalje. Sljedeći je Jonesboro. Iako to možda nisam lepo rekao, zato što mi je nepoznata marka. Ali jako zanimljiva, dva all-in-one coolera. Zašto je fora? Pa ceo serijal je fora da se upoznamo s nečim novim. I ti, i ja, i gledalci. Znači, ako gleda ovo celo. Imamo plan da stavimo recimo još jednu kameru, to da se menju kadra nekada. Da, nekad. Tu da bude. Znači tu. Ali nismo poneli opet, lejni smo, idemo dalje. Ajde, idemo dalje. Znači evo ja ću malo. Znači dođu će u dve varijante, to je Jonesboro TV120 i TV240 sa TV Vertical Tower. Pa kao TV, znaš. Ili ne znam što znači, šta god je, to je neka njihova oznaka. Znači, ali svi znamo da 120 znači 120 mm radijator i 240 mm znači, radijator. 120 je u 120 puta 120, a 240 radijatori su 240 puta 120. I oblike heksagonalne pumpa što se tiče. To je to prvi put vidimo i jako mi se sviđa. Vidjelo se, ali to je retko. Znači. Kao što i ti ima ove RGB rupice sa strane koje su mnogo lijepe i cute. Znači, ovo je prelepo, možda i jedno od najlepših. Mislim, jedno od najlepših vodenih klađenja. Da, lepo stvarno. Sad što se tiče efektivnosti, još uvijek nije izbačeno, već je samo najavljeno. Pa za toga ne znamo cenu. E sad, kako možda se kontroliš taj RGB? Znači imamo klasično, preko putem u ploču ga bacite onaj RGB header od 4 pina i naravno možete da ga kontrolišete putem Aura RGB softvera od AMD-a, bože, od Asusa i od MSI Mystic Lite-a. Ili, na primjer, ako imate modul kao što je Silverstone za koji ćemo raditi recenziju, za kontrolu RGB-a naravno možete i preko njega. Sada... Podržava sve sokete koji su nama poznati, najnovije i malo starije. Znači evo, čak podržava i FM2 plus. Znači, ono... Znači, većinu sok, ne kažem sve. Ne kažem, ne kažem sve, ali većinu. Kažem sve, onda sve, nije sve, većina. Većina, tako. Većina. Dobro, idemo dalje, ajde, spara. Arctic i njihovi Bionics gaming fanovi i gaming cooler Bionics Freezer 33 eSports. Znaš šta je meni tu sve to? Sve to su... 10 godina garancije na ventilator. Na ventilator i znači, na hladnje. To je wow. Mnogo znači, 10 godina, mislim, gledaj ovako. Na tim towerima hladnjaku, znači, tu nema šta da se pokvari. Osim ako nisi retard, da... Ima samo ventilator, crkne, brate, ima samo ventilator. Da, znači, ali 10 godina ventilator, to je fenomenalno. Znači, više nego... Ljudi, 10 godina, znači, ja ću imati koliko? 23, znači, za 10 godina. Te samo se nadaj. Biću mator. Mare, stižem te. Dobre, ajde. Šalo s vama. Ali šta mi, znači imamo verziju Bionics F120, znači 120 mm fan i 140, što je predstavlja 140. E sad oni se ovde naravno hvale kako imaju najbolji odnos performansi i tišine, hvala se kako njih imaju Silent 3 phase motor. Dobro, svako se hvala, razumeš. Kovama tehnologija, što je ono i do nekada očekivano, zato što, mislim, Kubra još pravi nove ventilatore. Ali, pazi šta je ono kao da kažem, imaju tri faze silent režima. Da, da. Ali šta bi se ne sviđa 180 rpm, ali... Nije 180. 1800 rpm. Pa, realno to je ako im je silent, ako je silent, za silent jeste, ali za gaming što su stavili to nije. 200 rpm je jako malo što im je ono kao najmanje, ne znam ko će da koristi, ali dobro. Ma to je bilo i na onim Cooler Master ventilatorima. Biće uskoro ANZ XT ventilator na testu, što pre. I 10, da, bit će imao ANZ XT. Tako da, ništa ne, imamo da vidimo još, to je za ventilator, imamo i tower. I sad imamo, i sad je ostao cooler, ne smo što propustili. eSports Edition, kao što sam rekao, tower, CPU, hladnjak. Push and pull varijanta. Push pull varijanta, imamo dva 120 ventilatora. Ventilatora. E, ovde kaže da je kompatibilno sa svim Intel i AMD softverom. Znaš što bih hvala da vidim? Cenu da bude jeftinije od 2 ventilatora. Znaš što bih hvala?
Kaže, heat pipe-ove ima, to su one bakarne cevčice, imaju kao dobru disipaciju, dobija se termalna pasta, itd. Znači samo hvaljenje, čisto. Ima neki proof, ali znači, bit će dobro vjerovatno. Hvali se, hvali. Če pokušaj, bili su najče, najbolji kanal imaju, najbolji tekći na Balkanu. Jeste, kakav bre, bakarne tef, cile, mile, da. Dule, Airwick, Proka itd. itd. E sad, EK Waterblocks je izbacio vodeni blok za X99 platformu ASOI ploče. Još nešto što je bitno jeste da je RGB monoblok. Šta je monoblok? Monoblok je to da vam pokrije procesor, naponsku sekciju i sve oko procesora. Nadam se ste mi razumeli kako. Evo slika pa vidite da ako mi neko ne razume. Znači, X99 platforma ASOI ploče koje su... X299. Lažem, X99 imatoru. Dobro, dalje, šta ima? Podržane ploče su X290, da, pravi. Dobro, imate ovdje, neću čitam, imate neću to. Neću čitam bez veze. To je to. Sa druge strane, ništa to. Zanimljivo. Znači, od čega izrađeno, sve imate ovdje, sve neke specifikacije. Ne imamo potrebe da i... pričamo. Jest. I? Šta je, završili smo? Ovo su pađenja. Idemo dalje. Ništa posebno, idemo dalje na matične ploče. Sljedeća sekcija, kao smo rekli, su matrične ploče i danas će biti najviše reč o najnovoj generaciji Coffee Lake koja treba da nam izaći. E sada, malo sam vrlo redosno ploču, pa evo da vratimo. Znači, prvo imamo Gigabyte Aurusovu Z370 ploču, odnosno ploče. E sad, koje su modeli u pitanju? Gigabyte Gaming 7, Aurus Gaming 7, Gigabyte Aurus Gaming 5 i Gigabyte Aurus Ultra Gaming. E sada, vratno, kad čujete Ultra Gaming, mislite da je to najbolja ploča. Pa nije, najbolja je Gaming 7. To jeste glupo, zato što treba se staviti na jednostavno Gaming 3, na primjer, i da završe posao. A ne, mi sad stavimo Ultra Gaming i Gaming 7 će da bude najbolja. E sad, šta su najavili tu malo, da kažemo, bolje? Imaju dva PCI Express 3.0 X16 slota, znači da će moći GPU, znači da se radi. Također, kao imaju CPU vrba, znači vrba sekcija imaju površena. I kao, kažu, lepše ona i... Lepši je IO Shield, to mi je... Šta, IO Shield, ako ga stavljaš pozadu, nikad nećeš da ga vidiš. E sad imamo 3M2 slota. Da, 3M2 slota, to je, znači, super. Imamo Wi-Fi, Bluetooth, što je već začekivano. Znači, kome će 3M2 slota? Ne znam. Znači, SSD su i preskupi, ako kupuješ, bolje da kupiš jedan veći ti go. Da staviš ti. Ma da imaš RAID, na što je RAID? Što bi ti imao? Pa zavisi kako mi zavljamo. Nema, to je RAID. Dobro. Ko će RAID? Hoće ti klipu RAID-u? Hoće ti klipu RAID, dobro. I kao što rekli, imamo poboljšanu malo zvučku kartu, sam da. Sebi. E sad šta je, da kažemo, dobro imaju heatsink za M2SSD-ove. To je vrh. Znači imaju hlađe za M2SSD-ove što je super i oni su najavili da će ploča da izađe 5. oktobra. Znači za jedno 15. dana će ne znam, ali cenu ne znamo. I sad ti mogu malo manje da mašaš tim papirom ispred dobro. Mikrofona, pošto se čuje. Okej, okay. E sad. Još nešto što nismo rekli za Gigabyte ploče, da je 100Z270 samo za Coffee Lake napravljen, znači yes. Nema ništa toliko inovativnog. Znači praktično Z270 ploče koje imaju podršku za Coffee Lake pa se zovu Z370. To je to. E sad ja bih rekao da ima sad nije normalno. Dobro, te preterali ste. Čemu 9 ploča za Coffee Lake, za 4 procesora? Imamo, ne za 4, za 6 procesora 9 ploča. Pa dobro, što? Više ploče u procesu. Pa dobro, zavisi kome šta treba. E sad, tu nema šta mnogo se priča, praktično i nema mnogo detalja pločeva. Nema, ovo ništa. Oni su samo najavili, imamo slike i nazive ploča koje će tu. I cene, da, koje vidimo da su papre, čak 650 dolara je najskuplje. Da kažem samo za najskuplje, zove se baš Godlike Gaming, mislim. Okej, ali kad pogledaš ovdje... 650 dolara, ali vjerovatno je neka ludnica. Ali, kad pogledaš, nemaš ploču za neki low. Da, da. Znači, stvarno pretjerano. Nema low ploča. Znači, Z370A Pro 160 dolara. Mnogo, mnogo. Neću li da pričam, evo, vest ide sa strane. Ej, sad! E, sada! Sećate se ploča sa 19 GPU-ova. E, pa ona je fail odnosno na ovu ploču. A dobro, nije fail. Ajde, čitaj šta je prava ploča za mining. E, šta je prava ploča za mining? Znači, podržava koliko grafika je, recimo? 8. Ima koliko porta USB? Ne, to prvo ćemo, to ćemo dobro, kraj. Ajde, da krećemo. Kao što vidite, ploča je dugačka i nema kućišta za nju. Zašto? Zato što je baš mining za mining rig. Setili se, što mora ploča da bude? Što mora ploča da bude kockasta kad sve te rigove... Ili kupite, ili pravite custom. Jeste. A pravi to. Miner pravi custom. I onda stvarno nema potrebe da bude ATX format. Svi su 3.0 generacija puta 16. Znači nema gubitka tokom unih Erizera i tako dalje. Da, baš to.
E sada, sad B250 je kako... chipset, Tegra 4. Pa ona ima bolju struju od te, yeah. Pa aha, jeste. E, zbog toga ova ploča ima 16, pazi, 16. 16 6 pinskih konektora za napajanje grafičke karte. Znaš ti koliko je to bilo? Alo čoveče. To je mnogo. E sad, još jedan dokaz da je ploča baš onako namenjena za mining. Opa, nešto bismo rekli da je LGA 151. Rekao sam 151. B250 chips. Aha, dobro, nisam čuo. Pa ništa ti ne čuješ. I imamo HDMI izlaz. Ne, to. HDMI izlaz. Što se tiče porta, da, to je sad počeo priča. Ajde, ispričaj se svima. Imamo dva USB porta, što znači da je baš... Znači, da imamo ništa više. Ništa za tura. Znači, dva USB porta, LAN port, 1 GB LAN port i HDMI. To je to, kraj, gotovo. Šta vam više treba? E, ništa vam više ne treba, to je to, čao, završili smo platiču ploču. Znači, perfektna ploča, perfektna za mining, što mi se sviđa, što možda... Za 19 karti niko neće imati novca, 8 je do nekada prihvatljivo, znači, odličan posao je ovdje obavio. Znači, super je ploča, meni se sviđa. Ja čekam da vidim, kad bude... Ne znam li cijen, ne znam li ništa. Zove se Colorful Non-Standard Motherboard. Da, full je. Ima 8, PCI, 6, 100, sve smo rekli. Dobar, to je to. Zanimljivo, ne, kule baš počeo. Da, baš zanimljivo, interesantno. E, ček, ne, ćemo počeo mining. Aha, ćemo. Hoćemo. Ko što je neko rekao, ne računam, ulažete novu novcu opremu. Ja rekao, nismo dali svoj dinar, kaže on, to je svoj YouTube-a kao, znaš. Kaže on, ne, mining se ne računa. Ja bi imamo iza 6 rigova. Evo su 6 rigova tu, čujete kako se čuje. Sve se čuje. Sve se čuje, to je to. Idemo sad na sljedeće, to je RAM. Znaš se koliko dana? Znači mjesecima, nedeljama. Ihihih, opet mjesec. Godinama, ceo život. Mislim, nije čeo život. Ajde, gledam, sam... nekako sam ihihih odeti u mjesec, ajde. Uvaci sad ovdje crne krane i... Ono u sebi, ono... Pa mogu da stavim. Ajde. Neću, neću što je tako, što ću ne staviti. Sve violinu i... Tako. E sad... Šta sa kuko? Svi koji me pratite na Face-u ili bilo gde, na znate... Na YouTube-u. Znate da sam kuko zašto za RAM. Kakav RAM? Koji RAM? Trident RAM. Trident Z. Bio jednom jedan RAM, kakav RAM, Trident RAM. Trident baš se slaže. Sa Ryzenom. Kad ću da napravim jedan diss track na Trident, što sam mogu da ga kupim, jedno ću da hejtujem što nemam pare za njim. Nemoj da ga hejtujem, zato što je G-Skill izbacio RAM od 4600 MHz. Naravno, Trident Z. RGB sa svim tim... 3DZ je toliko lep, toliko su početku slagao sa mojim Ryzen 5006. Ajde, nemoj da paš. Znaš koliko je bilo žao da ga ne uparim i onda kupim Kingshit. Kingshit. Žali se, Kingston je stvarno dobro, pozoriš. Nego jednostavno 3DZ ljudi, gledaj na slici. Šta nam pričaš? Okej, okay, upčepat ću nas, trebamo sam. Krenemo dalje. Znači, DDR4 4600 MHz od CL19. Polako ovdje žuri čovječ. Okay. Na CL19 u prošloj kapi sam samo na trenutak pomenuo ASRock X99TOC formulu. Ko se seća, ko se ne seća, nema veze. Samo ta ploča za sada podržava 4600 MHz uz XMP profil. Šta je XMP profil? To je Intelova tehnologija za ubrzavanje RAM-a. Jeli, i kada sam rekao X299, vi koji se ne razumete iću hardware, ne znam o čemu ja pričam. X299 je Kaby Lake X. Što se tiče Intelove generacija. Znači sedma generacija. I najjači procesor koji je podržan jeste 7740X. Znači na taj procesor je najbolje da stavite ovaj RAM i to će raditi besprekorno. Znači u BIOS-u morate da povesti jednostavno Intel XMP2.0 zato što drugačije neće raditi. Još nešto sam video jeste šokantna cena. Koja cena? Šokantna cena. Do 600, koliko? Cena od čuti. 500 do 600 dolara. Znate kad će da kupite Trident na 4.6? 500 do 600 dolara, da. E, ajde da te pitam, kad sam, što li kažu 4.6 GHz? Da, 4.6 GHz, bilo li moćno je. Ne bi bilo, brate, kad kažeš 4600 MHz. Da, znam. Znaš kako, GHz se više vezuje za procesor. Jeste, jeste. A na RAM se više vezuju... Kao kad za grafiku kažeš 9 gigabita, zavim, mislim. I da li 9... 0.9 GHz. To je... Mnogo ćemo da odemo u priču. Znači 0.9, 0.9, šta je to? 0.9125. Ako bolje kažeš 912 MHz, koja je to cifra kad se kaže 912 MHz, a ne 0.9? Kad smo rekli G-Skill Trident Z i Corsair je
tu odgovorio na to sa svojim Vengeance RAM-om, znači imamo sve isto, bukvalno Intel XMP 1.5V, isti CL, itd. Kao li da su kopirali? Sve isto, znači kao da kopiraju jedan drugog. Samo cena. E sad, on ima dva modela. Jedan model je 4600 MHz, a drugi je 4500 MHz. I zamislite, razlika u ceni je $90 za 100 MHz RAM-a. Wow. Da, ali ovo je black, Wow! Da. E, ali pazi, a je 32 giga platiš 500 evra, nego 16 giga platiš 500 evra. Za tih koliko, 70 evra razlike, ima da kupiš tipa 8 gigabita Kingston. E sad, što ne znamo kad će odati spajalice, ne znamo kad će da izađe, u stvari znamo. Znamo, evo da piše. Oko 20. septembra piše. Krajem septembra izlazi, a ovaj drugi model ne znamo. Immediately, kažeš. Već je zašao? Ne, daj mi recenziju, vidimo, tražimo recenziju. Okej, okay, to je što se tiče RAM-a ove nedelje, nemamo ništa više. Nemamo ništa više, krasimo na grafičke karte. Kako grafičke karte? Za grafičke karte imamo samo jednu vest, na svu sreću ili nažalost, ne znam šta da kažem. Izlazi 750 Ti. Ali na svu sreću izlazi... 1070 Ti. E sad. Ajde, ćeš ti ili ćeš ja? Evo ja ću ono početi, znaš da je 1070... Evo ti još jedan hint. Neću, ja ću samo jednu da pomenem pa ti teretelj. Ajde. E sada, 1070 je otišao u nebo što tiče cene. Zašto? Ethereum mining. Sada, da li će oni sa malo tim TI-em, da li će to biti za mining ili da li će moći mi obični smrtnici da kupimo? Koja će cena biti, koja će performansa imati, nemamo pojma, zapravo samo je neki... Znači slike su neke procurene. Nešto između... Na tom kad igrate GTA pa ste otišli u misiju sa... Da postavite bombu u slušnicu. E tako sa ovim, oni se utišli na slike i čuđi. Evo, znate kako je... Znate kako je otkrivalo da izađe 1080 Ti? 70. 1070 Ti, greška moja. Na internetu se pojavila slika kako se neki čovjek slikao... Kako neki čovjek slikao monitor, gde piše Asus Strix 1070 Ti 8G. To mogu je u Photoshopu da pomeni. Ali ne, vidi se baš da je na monitoru, pošto ima onaj monitor... A će mi kažeš da nema ljudi koji imaju toliko dobro Photoshop skinu? Znam sve, ali toliko je došlo, zaobišlo internet, da je već postalo istina. I stvarno će i ljudi izbaciti 1070 Ti. Pa dobro, 1070 Ti. 1070 Ti sam i rekao. Ne znači, 1070 Ti. Pa nema veze, ako sam na 1070 Ti, nema veze. Što znači da će biti bolje od 1070 Ti, ali da li će biti bolje od 1080 Ti, vidjet ćemo. Neće, rečeno je da neće, bit će između te dve. Oni samo priču, ništa ne radi. E dobro, zašto se pravi grafika? Da bi imali nekog da porede sa Vegom 56, zato što je Vega 56 bila bolja od 1070. Po čemu bolje? Nažalost, po performansama. Pa nije bolje. Pa bila je bolje. Pa kako kad nemaš gde da kupiš, ne možda mi bude bolje nešto što nemaš. A, mislim probali su je. Oni su izbacili kao neke cene i oni mineri sve ne odlučali. A, šta da radimo? Se čuda neki mineri otključali i Vegu da radi bolje bolje. Šta da radimo? Pa niš, šta da radimo, ajde ljudi, dajte nam grafike neke, mineri batalite malo. Dajte neku Vegu. Znači, ne znam šta da vam kažem, ajde. Ništa. Snimili smo klip o grafici RX 570 u junu i mislimo što će za mjesec dana to sve da prođe, a evo ga sad kraj septembra i dalje. Da, mislimo što će prođe, ono nije što nije prošlo, već je u dobrom mjeku. E sad da nastavi u grafici. Da nastavi u dalje u grafici, bit će 8 GB RAM-a, najverovatnije. Vjerojatno će biti još neka verzija, 6.8. Ubrzano 6.8 će vjerojatno možda biti i RAM će biti ubrzan 100%, to svi kažu. GDDR5X-a. GDDR5X ili GDDR5, ali vratno će biti GDDR5X. Ne imam šanse GDDR5. Možda budu dva modela, jedan sa GDDR5, jedan sa GDDR5X. Vratno će biti GDDR5X. I sa 6.8 GB RAM model. Biće između performanse, između 1080 i 1080. O bože dragi, između GTX 1070 i GTX 1080. Znači, to je to. E sada. Koliko će imati kuda je zgara, otprilike je rečeno 2300, znači podatak nije siguran. Rečeno je samo 2300, za sada to uopšte nije siguran podatak, eto. To je to što se tiče grafike, jedno čekam da izađe da vidim kako će se pokazati u odnosu na Vegu 56. Zašto bi još to vidio? Što nemamo Nvidia neku... Kako vidim? Pa nemamo Nvidia... Predstavništvo Srbije, pa da kažeš da možda tražiš. Pa da. Jednostavno, evo, na Balkanu uopšte... Da kažemo vlada AMD zbog toga što nema. Pa možda ne, ima, ja znam da u Srbiji nema, nema predstavništa ovdje. Intel nema predstavništa. Znaš kako, pazi ovo. Kako da uzmeš ti tržište koje imaš svoje predstavništvo da negde guraš nego AMD samo gura? Ajde, nešto od malo pričamo. Kad je Nvidia napravila poslednji prosvoj? Ne znam, na televiziji je stvarno lepo rad. Kad je AMD failo? AMD failo. Kad je Intel failo?
Znači, Nvidia nije failovala prethodnih 10 godina i jače. Ako sad failuju s ovim, ja ću mnogo da budem ljut. E, samo jedan napomen, znate li. A do pre 2-3 godine AMD vode što tiče grafika. Znaš ko najviše vode što tiče grafika? Intel. Zato što svaku kartu, svaku proces, svaki proces moramo da ugradimo grafiku. I onda 80% imamo proda grafika. I onda kao, 80% grafika imamo mi, prodamo. Možda 100% grafike imaju. Ne, pa u svaki proces se radi grafika. Da. Zato je 100%. Pa nije u svaki proces. Ne bi svaki. U svaki proces nije grafika. Jeste, ali neko ne kupi Intel. Ne kupi AMD. Da, idemo dalje. Idemo dalje. Idemo na periferije. E sada, sljedeća vest, odnosno prva vest iz periferija, bit će da je Philips najavio 49 inča monitor koji će biti u double HD rezoluciju, odnosno 32.9, što je uber wide rezolucija. Imamo 49 inča VA panel i, kao što sam rekao, double full HD monitor. Da li možeš nešto da kažem? Odnosno, 3040 puta, 1080. Što je dupli HD monitor, znači podržavat će vjerojatno AMD FreeSync 2 kao što je Philips najavio. Ima 32.9 odnost stranica. Imamo jedan display, jedan HDMI, jedan USB Type-C port. Imamo DisA konektor. Imamo headphone konektor, imamo mikrofon konektor, imamo internet konektor, imamo 3.0 konektor. Imamo šta imamo još? Maksimalno osvjetljenje je 600 kandela po metru kvadratnom, što je prihvatljivo. I kontrast 5000 prema 1, što je... Nije 500.000 nego 5000. 5000, što sam rekao? 500.000. 500.000, dobro. 5000 prema 1 i bit će negdje cena od... 1100 dolara. Ili oko 900 eura i bit će u drugom kvartalu u sljedećoj godini. Ali to mislim će biti gaming više nego za pa? Dizajneri. Dizajnerima treba IPS panel i... Ali ja više mislim da će treba montažerima nekako, ne gaming. Oni traže IPS panel. Aha, dobro. Ja zbog toga pričam. E sada, sljedeća vest je da je ASU... Odnosno idemo, prelazimo na slušalice i to dva para slušalice. Prvo je da je Asus najavio ROG Strix Fusion 300 headset. O čemu se radi tu zapravo? To se radi o 7.1 sistemu, virtualnom. Virtualnom, koji će koštiti nekde, koliko su rekli, 90 dolara čini se? 120 funti i 120 evra. Ali to za njih, jeste. Jeste. E, oko 120 evra su najavili da će koštiti, podržavat će i PC, i Mac, i game konzole, smartfonove. Znači će imati 3.5 mm konektor i 50 mm Asusov driver. To je okej. Okay. E sada, pa oni ga hvale kao Marathon Gaming, zašto? Zato što je kompaktan i jako lagan, ne se tačna težina, ali za sljedeće slušalice... Bože dragi. Ali za sljedeće slušalice... Slušalice! No. Ali za sljedeće sluš... Slušalice... Tam je! Headphone kaže. Ali za sljedeće slušalice... Čekaj. Ali za sljedeće slušalice ćemo reći koliko su lagane, odnosno koliko nisu lagane. I šta smo rekli? Ima zaštitu. Ali za sljedeće slušalice reći ćemo koliko su teške, odnosno koliko su lagane. A, to neću da kartimo, baciš sve odjednom. Ne, moj. Da vidim koliko si rekao. Ne, vidiš kako sam to pe. Ne. Da, pez. Okej, okay, šta smo rekli? Imaće USB 2.0 konektor. 3.5 mm sad će pomenuti kako bi mogli, ali šta će nam USB konektor? Ajde objasni, šta će mu USB konektor kada nema RGB osvjetljenja? Nema RGB, ne. Znači meni je onda taj USB konektor useless, ali dobro. E sad, 3.5 mm znači da možda konektoriš bukvalno sve, ali USB onda je... Useless. I kažu da ima protivušućenje sluha, to si rekao mislim. Nisam, do 120 evra je. I bit će krajem septembra. To je to? Znači, to je to. E sad idemo na Gigabyte Out, znači njih u Baljevu ima najviše. H5 gaming headset. Razdanali su se, normalno. Znači, 50 mm Beryllium driver su u pitanju. To kida zvuk, vjerovatno. Nije 7.1 sistem ovog puta, ili nije rečeno da je 7.1. Stereo, rekli da. Imamo RGB osvjetljenje, i zbog toga RBG osvjetljenja imamo USB. Što je logično, što je logično da se napaja imamo RGB. Imamo USB 3.5 mm da smo mogli da ih povežemo, jel, ali kod ROG-a mi nije jasno, ali nema veze. Da, nije stvarno nije logično. Šta će kod... USB pored, i to 2.0, šta će mi USB 2.0? Nema smisla. Mislim, uopšte USB nema smisla, možda ako ima smisla recite nam, ali mislim da nema smisla. I kažu će biti veoma lagane, odnosno do 300 grama. To je za slušalice ništa. I 3.5 mm... konektor, znači za zvuk. I 3.5 i USB da može u telefon se može.
Slike naravno vidite preko ekrana i to je to što tiče. A mi nastavljamo dalje na... Nemaš periferija. Napajanja! E sad, znači, napajanja, imamo jedno zanimljivo. To je super. U pitanju je Enermax koji... Odnosno dva zanimljiva. Iz, da, ista, da, ista proizvodnja. Imamo Enermax Max Titan napajanja, znači u pitanju su napajanja od 1050 W i od 1250 W, šta ti? Šta sam se sjetio? Šta? Iste kutije, samo prelepljene nalepice 1050 i 1250. Kao na mom napajanju. Da, kao na Enermaxu. Nisu, ej ljudi, oni nisu mogli da naprave dve različite kutije da piše. Nalepnica! Da pređe. Nalepnicu stavili. Nemam reći. Nije bitno. Znači, Enermax Titan, Max Titan, 1050 W i 1250 W. 80 plus Titanium certifika što je moglo iz naslova, odnosno iz imena se čuje. Imamo dust free, semi fanless control. Ovo je za miner super napajanje. Cooler gen je, znači, ne vidim. Merenje voltaže, što je super, super kad se napajanje testira, znači ne morate imati ono u zidu, pa da merite, da se mučite. Znaš kako, opet je malo zezduto da se to sve izmeri. Znaš šta je fora? Što? Pa recimo ako staviš, da bi izmerio recimo grafika, koliko tačno staviš. Mora da uzimaš od ostalog. Ne, nije uzimaš, mora da imaš dve grafike, da bi tačno izmerio. Pa znam, da. Jer onda treba odeš jednu pa da viš koliko troši, pa da odeš drugu da viš koliko troši. Da. I onda ti izračunaš koliko ona zapravo troši u ID. I da izračunaš ceo taj sistem. A ovdje imaš, samo ti pokaži, što taj digitalni panel super za testere. Nije testere. E sad, imamo self-cleaning DFR tehnologiju. Šta znači to? Znači, pre nego što upalite, odnosno pre nego što upalite napajanje, 10 sekundi će ventilator da se vrti i izduva će se u prašinu. Što je nevratno. Znači, ono praktično, ne kreće nijedna komponenta da radi osim, osim delova za napajanje ventilatora. Znaš, samo deo za napajanje ventilatora počne da radi, izduva prašinu, i onda ostali deo počne, znači... To je full. Znači, deluje, znači... Znači, brate, imun za konza! Skapirali ste, deo radi, upali se 10 sekundi deo koji služi samo za napajanje ventilatora, a onda posle 10 sekundi kada se sva ta prašina izduva, onda krene da radi celo napajanje. E sad, sećate li se fanless moda, do 70% opterećenja neće se paliti ventilatori. Da, u 1050, odnosno 1050. 1250. 1250, moja je lažna. Da, a kod 1250 na... Na 60%. Odnosno 750 W. U praksi do 750 W na oba napajanja vam se ventilatori neće paliti. Što je, ljudi? Što je, bum. Znači, zamislite... 750 W opterećenje, znači vi šta je to? I to je to što se tiče tog napajanja, ništa više. Idemo na jedno jako zanimljivo HTPC kućište, znači s napajanjem je to. Imamo HTPC, odnosno Home Theater PC kućište, koje je celo od aluminijama i malo izvrnuto, ali ima ono sve klasične portove. Mini-TX, Micro-TX, lepo, generalno je lepo. Od aluminijuma onako. To je super. Lepo ono za pored TV-a da vam stoji. Znači lagano, čim je aluminijum to je lagano. Što je super za HTPC, a i solidno izgleda. Jeste, lepo. Znači vidite sve slike, super. Dobro, naravno, mini ITX, micro ATX, ATX. I ATX. ATX za HTPC. Dobro. To je super. Da. E, i došli smo do posljednje teme. Nije, ne. Imamo još jednu temu, a to je... Poslednje. Sljedeća tema... Čekaj, stani, prvi u telefoni. Nije bi. Ti žuriš. Ne, idemo brati na računare. Hoće čovjek, hajde. Neću, telefone ćemo za kraj, znaš. Ne, gaming ćemo za kraj. Ali nećemo trebati danas game. E sad, ali ja imam jednu vez za game. Dobro, ima i vez, evo ja ću vidjeti da ti ima i vez. Može? Može. Ajde, ćao. Ćao. E sada, u čemu se radi? Zotac je najavio prvi mini PC sa... Ryzenom. Ne sa Ryzenom, znate kako sa Ryzenom, sa full grafikom. Ali i sa Ryzenom. Ali dobro, ali sa full grafikom, poenta je u full grafici. Dobro. Znači svako može napraviti mini PC sa nekom mini grafikom. Mini grafikom, ali ovo je ona full, velika, znači, 3 ventilatora. I oni su najavili mini PC sa, zapravo nije 3 ventilatora. Dobro, ja. A imaju svoje ljube, znaš što ljudi govore. A mora malo da podigne, pa še čoveče bre, čuti bre tu. Jao bre, nemaš pojma. 19 nije 6. Nemaš pojma, jeste i 19 grafika može staviti unutra. Vidite sliku na ekranu, sve može se nabiju u taj, to kućište. Sve jedno na drugo, ono se mrđuje, sve ko jedna fajl i to se stavi, onda 19 grafika imamo. Kako se mrđuje ko fajl grafika? Nema pojma, nije bitno, 19 grafika može staviti. Šalno strano. Znači, šta je u pitanju? U pitanju je, Zotac trenutno ima dve grafike. Znači, dve grafike ću baciti jednu verziju sa 1070-icom. Sada, koja će cena biti? I jednu sa 1060-icom. Znači, što je fora, šta me zanima? Šta? Ako Zotac izbaci cenu sa 1070-icom, da li će Majdine da kupi samo da izvade grafiku? Mislim, moguće je.
To me, jer trenutno je grafika nenormalna, ali ne dižu, a znaš ko ne dižu cene proizvođači? Nego prodavači. Zamisli ja kupim sine po cene 180 i sad dođu neki likovi, kupujem ja idem na 600. Zamisli na 600, vrtno sam. Što je najgore, ne dižu proizvođači cene, ne dižu prodavači. Kao da ih se zaštitimo od minera. Okej, okay, i on zaradi puta 3 na grafice. E, sad, šta je poenta? Poenta je da će Zotac izbaciti mini PC sa GTX 1070-om i 1600-om. Što znači da je to već za malo mid end gaming, što tiče 1060-om, 1070-om je stvarno za već već uzbiljno kuće. A je mid gaming? 1060-om, mid end gaming. A nije ona high end. Low high, treba se kažeš... Mid high. Nije mid high. Pa da ima bolje za mid. Ona je skoro za high end, ne možemo da kažemo high end, ali pripada... Ni hiljadu... Nižem, višem segmentu. Nižem? Višem segmentu. Pa nije low end. Dobro, šta god. Ali negdje u midu, ne, low, nije low. High, low high end. A što low? Low high end je, brate, ono low da... Low, loš? Mislim, nije loš, nego slab, jači segment. Dobro, šta god. Znači, ova grafika je solidna, nije solidna, super grafika. Super. A 1080 već ona gura ka high, znaš. Da. 1080 Ti, tu nema priče i Vegasu za već... Ozbiljnju priču. Znači, ali 1 ni 4K ne možete igrati sa jednom grafikom 1080 Ti, već mora dve da su. Dve. E sad, šta ima tu još? Šta je tu, još novo? Izbacit će dve verzije. Jedna će se zvati Magnus EK serija. Znači, bit će sa Kaby Lake arhitekturom, 7. generacije Intel procesora. I bit će AR. I bit će podržana Optane memory. Super. Da. Sad, kako ne znam gde smo stavili, aparat je prekinuo. Evo, pričat ćemo za Magnus IR seriju. Možda sam i pričao, ali nema veze, da ponavim. Znači, to će biti, kao što čep rekao, prvi mini PC sa Ryzen procesorom. Ali nije pojento što je sa Ryzen procesorom, što je sa full desktop grafikom. Full desktop grafikom, znači, da. Mini PC, to je tipa ovoliko full desktop grafiku ruka. I kako, što Zotac može to dobiti? Zato što je grafikovo lice. Ne, oni imaju dobre grafike. A imaju, ali nisu, znaš, jedan ventilator, to je to. Ali ako odrade sve ove fanove kako treba, ovo možda bude ozbiljna priča. Možda ozbiljna mašina da bude. Znači, stvar ozbiljna priča, da ne zauzima dosta mesta. Pa da. Znači, postavio bi ovdje, bilo bi ono ovako box. To je to. Sad što smo rekli, 32 GB DDR4 2400 MHz. Imamo, šta je fora sad? Imamo dual storage sa 2.5 inč i 1.2. E sad fore, što 2.5 inč opet mora se šrafi. Znači, a 1.2 praktično ne treba da se šrafi. Znači, ide u ploču. Treba, možda spadne sa ploču. Ali dobro, ali ide na ploču, ne, kopiraš, da, ali, ako je ploča tolika, tebi za M2SD ne treba ništa više toga. Jes, a za 2.5 inča mora već da je negdje staviš. Negdje guraš. E sad, može li da izmisli da se na kućištu direktno šrafi i da ti izuzima kao matična ploča? Jes, da, znam sve. Dobro, e sad, imamo 2 USB 3.1 porta, HDMI, DisplayPort, 3 DisplayPorta. Stay 4. Cool, Whisper Quiet. Da. Znači, ono, ima kao neki svoj dizajn. Svako mora se hvaliti. Yes, to je. I za kraj ostali su telefoni, odnosno iPhone-i. Učićemo dva nova iPhone-a, jako ne volim iPhone. I opet mi se nije svidilo kako su to oni izveli, ali sad ćemo pričati o tome. Znači, ovdje samo specifikacije. Ali nije fora da kaže ti se nije svidio iPhone. A znaš šta ima iPhone, što ima Samsung? Šta? Oće znam, reću ti na kraju. Šta, ajde, kaži sad. Znači, to je jedna stvar koja sad, ajde, šta ima? iPhone ima, a Samsung nikad neće da šta. Brate, imam iPhone! Aha. Razumeš? Kada odeš u kafić i uzmeš, brate, iPhone imaš... od 1100 dolara, staviš na... Znači, ti kažeš da si... Bogi batinaš. Jeste, kažeš imam Kintu i to je to. Eto, to Samsung nikad neće da izbaci, ajde. Dobro. Da krenemo sa specifikacijama, prvo iPhone. Ja sam Baja, imam Samsung J1. Dobro. Imamo iPhone X, odnosno iPhone 10 i iPhone 8. Ja volim da ga zovem iPhone X i iPhone 8. Znači, priča je ovakva. iPhone X. Vidite sliku preko mene. Čekaj se da te pitam, pošto ja ne kapiram tu telefon. Mislim, ne volim, što nema iPhone 9? Ne znam. Nego iPhone X. Stvarno ne znam. To ne znam, nema objašnjenja. Dobro, terden. Znači, kao što vidite na slici, ima zarezan gornji deo oko ovog za slušalicu. Dobro, je to normalno. Znaš kako sam ne, čuo? pazi. Kaj, čuo da ti pokažeš? Jesi vidio sliku? Pa vidio sam. Imaš ovakav ekran, ali imaš ovdje ovako zarezan. Na koje? Ne, iPhone X. A vidio to je ružno. Nije što je ružno, ali šta? Ajde, razvojno su iskopirali Samsung za taj... Ja ću sad čepu da pitu neka glupa pita, nema te zamerite, ali ja... Pa ne sad, uopšte, da počnem priču. Ajde. Evo, recimo, iskopirali su ovaj ekran što se tiče Samsunga. Samsunga 1000%, znači.
samo što nije, samo što, što ga nisu nazvali Edge. Dobro. Idem dalje. Krenut ćemo od toga, od samog tela ovog telefona, više nemamo dugme. Već je ono integrisano u sam ekran, to smo vidjeli i kod novog Samsunga, jeli, ali Apple je bolje uradio iskreno, da sam neću se lažem. Imamo water resistant, imamo Apple Pay, znači ovako pogledaš u telefon i možda platiš preko toga, sad koliko je to sigurno, ne daj Bože da neko ima sličan oči kod ti, zato što su to telefoni i dalje ne može to da bude toliko dobro koliko jeste, naravno s tim možemo da uključamo telefon, navodno radi kroz naočare, ali ništa dok ne vidiš ti recenzije. Čekaj, kako radi otisak prsta? Ali radi to dobro? Osim prsta uvijek radi savršeno na svi zadnjim generacijama. A znaš što, ajde taj Iris to, brate, znaš. Iris nije siguran. Možeš na sliku možda da ga probiješ. Ali znaš, otisak prsta je ubedljivo... Jedino da prsti sečeš pa da... Otisak prsta trenutno je najbezbedniji po meni. Zato što svaku šifru možda provadiš. Znaš, nije. Znaš što je najbezbedniji? Šta? Šifra. Pa i nije, brate. Kako nije? Ajde sad mi kaže neko ti kidnapo i recimo uzmeti prst i staviti. Šifru može jedino iz mozga da ti znati. Pa dobro. Znaš, opet taj otisak prsta mi... E sad... Pa kome treba tolika zaštita, znate, ko će kad koga da kidne poje da mi treba otisak prsta, ne znam, kapira zašto ubacio otisak prsta, iris scan i to. Ali ljudi, šifra, obi, ni to mi ne treba, kako šifra crta? Neću. E, idemo dalje. Ljudi smo se. Idemo na ekran. Ja ću neko sam pitat, ću čepo neka glupa pitanja. Idemo na ekran. Super AMOLED, čudo nema nešto Apple-ova, neka Apple-ova tehnologija, pošto je kao što imaju svoj retina display na Mac računarima. Čudo nisu to stavili i ovde, ali nema veze. AMOLED ubedljivo trenutno ima najlepši ekran, znači AMOLED ekrani su najbolji. 5.8 inča, veličina kao 5.4 otprilike kada ga držite u ruci, zašto? Zato što ima taj Infinity display. Galaxy S8 mislim kao da je imao, ja mislim da je Galaxy S8 mislim, što misliš? Što? To su, mislim možda si, ne, nije zove diskutirano. Infinity display, to najnovo, bre. To je Apple sad smislio, znate? Ne, kako? To nismo vidjeli do sad. Nepoznata materija. Nepoznato. Rezolucija 1125 puta 2436. Pa ovo nije ni 2K. Mislim, jeste 2K, malo jače 2K nego, mislim... Šta im znači? Koja je rezolucija ekrana? 1125 puta 2436. Super. Uskoro bi zapamtio. Lepo, kažeš 2K gotovo. 3K, 4K. Dobro, 3K ne postoji. Dajde, mnogo hejtujemo. Imamo kao scratch resistant glass, možda ga kao savijaš malo da ne pukne, znaš, pazi. Pazi, ima multi-touch, što je za očekivati. E sad operativni sistem, to je jedino što valja kod Apple-a. Delimično. Pa verovatno to je plaćeno kod Apple-a. iOS 11, imamo Apple 11, Apple A11 Bionic chipset. CPU je Hexacore, 2 puta Moonsun i 2 puta Mistral, iako ne znam. Eto, zabagovao sam, ostao sam bez glasa. E sad, grafik imamo Apple GPU, sve nam govori. Imamo 3 core grafiku. Idemo dalje, sljedeća je memorija. Znači, nemamo podršku za SD karticu. Što je očekivanje do nekada, zato što i mnogi telefoni, ne samo iPhone, mnogi telefoni nemaju slot. E sad, ovo je jako glupo, imamo verziju od 64 GB i 256 GB. Nisam mogla staviti za 28, ne znam, zašto? Imao 128. Kupiš 2.64. Da, kupiš 2.64, imaš 128 GB. Kupiš samo za storage drugi. Da, baš to. Hej, imam iPhone za storage. Da, glupo. Imamo 3 GB, što je za iPhone i više nego potrebno. E, naravno imamo dual 12 megapikselnu kameru, što je bilo i za očekivati. E, čepo, ali može GTA 5 to? Ne može. Stvarno? Stvarno. Stvarno. E, može preko Moonlighta, lažem. Znači, 12 megapiksela, Blenda 1.8 i 2.4. E, čepo, ali može pukne to? Smari bre. Sada se govorio, 250 fps-a. Detection, autofocus, optička stabilizacija. Imamo 2 puta optički zoom. E, čepo, stavim iPhone za 20 euro. Nismari bre. Imamo quad LED dual tone flash, što je ono super. E, čepo, svetli. Ne, stvarno, svetli iPhone. Svetli makar. Da. Svetli mi je blisko za. Ali RGB? Ne. A ne? Ekran je i jest RGB. A, blic, RGB? Nih. Strani. Glupost. Što nisam misli RGB na phone, ima? To ti se neće iPhone. Glupost. Dobro, imamo sad 4K video. Ali imamo ventilator sve. Gađu što se neću. Znači ovako, ima 4K video u 30-60 fps-a. Ali mu zvuči k sebi jedan.
Moramo. Zašto je Gibraltar? Zašto? Jel, ajde, sad bez rebancije. Znači imamo 4K video u 36 frame-ova, 1080p u 30, 60, 120 i 240. Što znači da ćemo moći da radimo slow motion. Zvuk, imamo stereo zvučnike, što je stvarno lepo, naravno nemamo 3,5 mm, što je za očekivati. Imamo aktivni noise cancellation, kao da je to važno. Ali, u paketu dobijamo adapter sa Lightning, odnosno USB-C porta. Ne, to je Lightning. A to se ne plaća. Ne znaš, ne plaća se za divno čudo. Ne plaća se. Na 3,5 mm za headphone jack. Naravno, Bluetooth 5.0, Wi-Fi, GPS, NFC. E, Bluetooth nigde nismo vidjeli 5.0. Jesmo. Gde? Na iPhone. Samsung glasa. Što nisu ga nazvali? Apple, Samsung, S8. Jesi imamo Face ID i fingerprint koji stvarno rade super, mada nisam probao, ali po svim testovima odlično rade. Imamo HTML5, e sada, nisu dali podatak koliko mAh ima baterija za iPhone X. Pa ja stvarno ne razumem, kao savili su da ima fast charging, 50% za 30 minuta, wireless charging, pa znaš kako? Natural language commands, audio video editor i document editor, to je to. E sad, piše da baterija dok pričaš ima 21 sat, a music play 60 sati. E, dolazi u Space Gray boji i u Silver boji. E sad, u boji cene dolazi u 1150 eura cene. Se plaće boje cene? Ne. Ne, vidim, sve šalim. Znači, 1150 eura za Samsung, za... Bože, zašto mešam Samsung sa ovim? A, da, a možda se izbuciš i 3,5 mm jack. Može. A? Pa može, uzmeš 3,5 mm buđi i trrrrr. Može? Da, onda se provede. Čovjek upravo da. Logično. Dobro. Se plaćaš nešto? Ne plaća se. Slušnice, da, slušnice se plaćaju da biješ. A plaća se slušnice. A punjenje se plaća? Ne, ne plaća se. Ali ima ograničen broj charging. Nema. Koliko to glupo, Bože. Zavisli ima ograničen broj cycle charging. Dobro, ajde ovako. Ej, a zavisli da možda kupiš slot za... za microSD. Ili za SIM karticu. Čekaj, šta ću? Čemu slot za SIM karticu? To je glupo. Majke mi, šta će slot za SIM karticu? Ne, stvarno, SIM karticu. Ajde, imamo 10 minuta da pričam. Ajde. Moram da brzo. Što si izlisti specifikacije. Stigli smo do iPhone 8. Znači, sad ćemo samo kažem neku razliku. Razlika dolazi u ekranu. Ovde ekran imamo od... A cena lista? Nije. Od 47 inča rezolucija je mnogo gora. Znači, nije ni 1080p. Opet ono ekran ima kao tu zaštitu, ali ja u to ne verujem. Ovdje imamo LED IPS display. Ok, nije AMOLED, nema veze. Imamo Apple GPU, isti procesor. I ovdje opet imamo 64 GB. Bože, 64 GB. 64 GB prostora slašnji, 256, ne imamo 128 verziju, sranje. Znači, i 2 GB. Ljudi. To je manje. Sramota. 2 giga rama, što on kaže, kamera je ista, da nismo rekli za prednju kameru, prednje kamere su iste, prednja kamera može da snima u 1080p, 30 frame-a i 725, 250. Kako su kamere na iPhone-u? Kamere imaju skoro dobre kao Samsung. Skoro dobre. A što je skuplje onda od... Da, rekli, da. Imam iPhone. Da, rekao sam, ja sam pitao. Ovde su dali koliko baterija ima mAh, 1821, taj jedan, ne znam gdje su našli, ali dobro, ajde. Pa znaš kako da proizvodiš, što je to? Gora je baterija, ono su na iPhone X, ovdje imamo 14 sati na 3G-u i... Što znači da je na iPhone 8 ima bolje baterije nego na iPhone X-u. A onda bi stavili brojku i tamo. Aha, da, tačno. Vjerojatno je manje, pa neće ostane. Ovde imamo dugme i klasičan iPhone portfolio. Ali to iz Made in China? Ne znam dakle. I cena će biti 800 eura. Toliko o tom spektakularnom iPhone. Ali ne, u stvari baterija tamo jača, vidi 14 sati. Pa ja ti kažem jače baterije na iPhone X. Pa što nisu napisali? Pa ne znam. To nema ni na Apple-ovom sajtu, ste mi čudio, ovo sam BSM Arena, a na Apple-ovom sajtu također nema, baš sam mišao da proverim malo pre. Ok, to je bilo to što tiče telefona, uglavnom iPhone je sranje, ne, nije sranje, zavisi zašto vam treba telefon, meni je generalno sranje, mislim sranje, ja ga ne volim, neću pričati da je iPhone sranje,
iPhone generalno ga ne volim, eto. Znaš kako? Znaš zbog toga. Imaš stvari koje treba da voliš, stvari koje ne treba da voliš i stvari koje treba da poštuješ, ma koliko da ih ne voliš. E, vidiš. Naprimer, iPhone je turac. Mora da poštuješ. Ga poštuješ. Kao kanter. Što kao kanter? Kanter je jedna najbolja... Meni se ne sviđa kanter, ali ga poštuje kao igru. Da nije, pazako, StarCraft je prvi započeo kažeš ekspanziju tih multiplayer battle-a neki, ne kažeš. I onda tu Counter posle njih. Ne možeš da hejtiš, mora da poštoš. Ne, ne, ja ne hejtim Counter, kažem ja poštoj Counter, ali... Ali hejtuješ ga. Pa hejtujem ga to što mi se ne sviđa kao igra, ali ga poštojem kao igra. Dobro, poenta nema poente. Poenta je da nema poente, jest. Eto, ali dobro. Onda nam nije stao mikrofon, nije, ima za još. Ima za još 5 minuta. Do, da vam ne završimo izlaganje. Mislim, dosta smo pričali. Dobro, to je da što više iPhone-a, generalno ne volim iPhone-a, niti ću ikad ih kupim. Ali dobro, nisu generalno loši. Proći će lepo. Najvolao da imam ni ja na testu, zato što muče bi ga mnogo i misle bi crkao kod mene. E sad, za kraj ostala Gaming Vest, ako ste mislili da neće biti Gaming Vest, bit će. Gaming Vest je da je PUBG prešao Dotu i stao na prvo mesto na najigranijoj multiplayer igri na Steamu. 350 miliona ljudi u trenutku je upalilo tu igru. Koliko? 350 miliona ljudi, a Dota držala sa 200 miliona. Nemoguće da je 350, znači 350 miliona, si normalno, ne da teoretske šanse. Možda je 350 miliona ljudi igralo ukupno. Igralo u trenutku. Ne može da igra, šta je 350 miliona ljudi igralo u trenutku? Si ti normalno, toliko ljudi trenutno, a nisu budni. A to nije, ovo nismo morali prekinemo. Dobro, se živiš. Šta da vidim, nema šanse da iste pesme ovdje. Ne bi to, sad da završimo još 5 minuta, ba stavno. U trenutku, si normalno u trenutku. WoW ima 10 milijona igrača ukupno. Toliko ljudi nemaju para da plate, bi prvo put. Ne, čekaj pa mora da smara, pa to je. Znači nema teoretske šanse, nema šanse da je Dota imala 200 miliona na trenutku. Nema šanse. Da, ne može. Možda ima ukupno 350 miliona igrača. Možda 350 hiljada na trenutku. Nema šanse, šta je 350 miliona? Brate, na šta je 350 miliona ljudi igra u trenutku? To nijedan server neće ni izdrži. To neka Facebook nema korisnih, ne, aktivnih korisnika. Što je besplatno Facebook? Ima 700 miliona. 1,3 milijarde korisnika ima Facebook. Ne ima sigurno 350 miliona aktivnih korisnika. Ti ću kažem svako četvrti logo na Face koji ima Face. Malo sam ga pretegao. Pa pretegao si ga mnogo. Pretegao sam ga za 350 puta. Ali... Koliko ima? 350 miliona kupljenih igara ima. A to je druga stvar. Ali ima 1000... Milion. Ne, ima 1.000.000... Milion i 200... Milion i 26 hiljada igrača u trenutku, dok je Dota držala skor sa 758 hiljada. E dobro. To je okej, okay, to je razumna cifra, ti mi kažeš 350 miliona u trenutku, si normalno mi? Čo pričaš? Malo logike, malo logike. Nije tvoje dneške, dneške... Moje logike, dobro. Da. Nije ne bitno, to si sečan. Ne mi da skapiraš, neću ni sečan ništa. Lupio sam ljudi za stoko. Okej, okay, inače, evo što tiče još gaminga, nešto. Ali 350 miliona primjera ako misli da je prodat, to sam pročitao. Dobro, možda je prodat 350 miliona, no i to je mnogo. To je mnogo, čekaj, sad ću... Nema šanse da se to nekako... 10 miliona primjeraka. Onda me neko mi je rekao da je prodat u 350 miliona primjeraka, mogu da potpišem. Dobro, onda te slago rekao, šta ti... Neko me je lago. Nemoj da što je bilo pričaš... Neko me je lago. Netoče informacije. E sada, što se tiče još gaminga, probao sam PES 18 i FIFA 18. I sada, ko mi kaže da je FIFA... Bolje od... 18, bolje od PES 18, taj treba da je raskoči u vodu. U vodu, jeste. Čekaj u vodu. Možeš kakvi pirinu. Ne, stvarno, ljudi, PES 18 je daleko bolje od FIFA 18. Ono je toliko beživotno i... Okej, okay, moram da ubrzamo, pošto nam je ostalo minuti 45 sekundi, već se potrošio 5 sekundi, samo da kažem, PES 18 je mnogo bolje od FIFA 18. Vi youtuberi koji snimate FIFA 18, prećete na PES 18, zato što je PES 18 mnogo bolje, ima full manual. Iako se šutnu u koridor, iako ne hejtujem ni FIFA ni PES, PES 18 je mnogo bolji. FIFA nemate da igrate, a vi što gledate gameplay, nemate da gledate FIFA 18, gledate PES 18, zato što je mnogo bolji, mara prave odlične tutoriale i to je bilo to.
Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Znači, hoću da kažem da je FIFA 18 shit. Znači, jedno glupo sranje. Dobro. To je bilo to što se tiče ove epizode. Obavezno! Hoću da u komentarima dole napišete pitanja za sljedeći Q&A. A mi se vidimo u nekom sljedećem Q&A-u. Ćao!